Dobrodošli, ajde ti pričaj. Ajde pričaj, dobrodošli u naš novi video. Ovo je žurka za goste, pravimo hranu, ovako ćemo ređati, kao što sam na mame napravila. Iskula sam nam kulen, šajtić, šunkicu, ajde ti pričaj, paprikicu, paradajz i kekere su nam stavili. Eto, i kekere su nam stavili. I tu su i čačkalice da bodemo, šta ćemo. Ja ću početi s... Meni će biti... Ja ću staviti krastavac. A ja ću staviti... Ja ću krastavac. I ja sad ide šunkica. Čekaj. Nema veze, možemo da pravimo izmišljeno. Okej. Ja ću staviti paradajz od nju. Staviti paradajz. Staviti paradajz. Neću paprike. Neću paprike. Sad kao što sam rekla priča engleski i tu imamo sad za smuti koloranđu. Ti pokaži koloranđu. Imamo bananu, ti pokaži bananu. Imamo maline. Može svako da pokažete. Mali, ti pokaži malinu. Ok, mogu da napravim smuti. Imamo i ovo, ne znam što je ovo, kruška, jel? Breskva. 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 Napravljen je smuti. Wait! I can't napravljen je smuti, da? Ona priča engleski. Gotovo je smuti. Idi kaže ćao. Kaže sada ćemo da isprobamo. Ukusan je mnogo. Je li dobar? Da. Ne, jeste. Hvala. Hvala što nas gledate. Katarina i ti vraći, hvala što nas gledate. Hvala što nas gledate. I sljedeći put ćemo se truditi nešto novo da napravimo. I sljedeći put ćemo se truditi nešto novo da napravimo.